Grupa Neverne bebe održala je fenomenalan koncert u Kladovu. Od 20 časova budite uz DMSA televiziju i emisiju Lepša strana sveta, koju vodi i uređuje moja koleginica Ivana Ilić-Lapko za ovo druženje. A ukoliko ste nešto propustili ili želite ponovo da vidite, gledajte nas u repriznim terminima. Uživajte u nastavku programa DMSA televizije.